Pozdrav ljudi i došlo je vrijeme, ko što sam obećao, danas da palimo nju. Tako da sad prvo što treba da uradim jeste njega pomeramo unazad. Ide ovo i ovo, to dvoje mora da se ode da se uzme, to jest prvo ćemo naravno uzeti iz fokusa, drugo idem da uzmem i onda krećemo da palimo. Dan broj 2. Evo, digao sam haubu na Sierri. Sad da vam objasnim ukratko šta je bilo prvi dan. Ovo je sad već 3., 4. dan kad nastavljam ovaj klip, iz razloga što sam imao naravno neke svoje obaveze, ali šta se desilo? Taj dan došli su ljudi i htjeli su da uzmu tu Sierru. Sierra je na prodaju, kao što znate, njima je bila bitna mehanika i motor i trebali smo da upalimo auto. Otišao sam, nasao sam goriva, par litara, možda 4-5 litara, nasao u rezervoar svežeg goriva, iako je auto bio na samoj rezervi. Prebacio sam iz fokusa naravno akumulator, stavio, sad ću vam tu pustiti par klipova usput šta se dešavalo jer bili su ljudi tu, nisam mogao baš najbolje da snimim vam to sve. Nakon toga dao sam kontakt, pumpa je krenula da zuji, čuo sam da gura gorivo gore napred. I odradio par puta to čisto da napumpa goriva gore, zaverglo, ali ništa se nije dešavalo. Auto je verglao i nije htio da upali. Onda uzeo sam jednu staru svećicu, skinuo jedan kabel da ne izvrćem sad svećice, stavio, zaverglo, svećice imaju struje. Pumpu, evo isto klip ovdje, dotok goriva, to jest ne pumpu nego iznad filtera gore koji je u motornom prostoru, zaverglo, polako posle se krenuo da otpuštam izlaz iz filtera ka motoru, tu je odmah krenulo da šprica gorivo, znači bilo je i goriva. Tako da auto nije hteo da upali. Odem do radnje, kupim, pošto nisam imao onaj start spray, i dok se vergla auto, špricnem u usisnu granu direkt, auto sastavi, da kažem. Ali pošto nemam iskustva baš nekog s tim, odmah se ugasi, prestane da špricam, čak i odradio jednu detonaciju, spržio mi malo dlaka na ruci. Tako, uglavnom, auto je radio. E sad, kod benzinaca, pogotovo tih starih, ako ima struje goriva i motor okreće, auto bi trebalo da upali. Dve opcije postoje. Da jako malo goriva je nasuto i ima u rezervoaru i nema dovoljan pritisak da auto radi. To ćemo sad danas ići da rešimo. I druga opcija, pošto auto ima dizne, da su dizne možda od stajanja zapekle. Što opet manje sumnjam, veća mi je i nada i želja naravno da samo dospijem goriva i da auto upali, što ćemo sad vidjeti. Ali postoji mogućnosti da su dizne zapekle. E sad, naravno idem da skinem akumulator sa fokusa, gorivo sam pripremio, idem da naspijem još jedno 7-8 litara u rezervar, pa da vidimo šta će da se dešava. Tako da ovo je drugi dan ili ti podešavanje 3., 4. Idemo ponovo da palimo. Sad crkla mi je sijalica na faru i neću da snimam opet kako se skida akumulator i to, ali me oduševljava način zamene sijalice. Znate da na većini auta ruka mora vamo tamo da se mučiš da to lepo uklopiš sve, zato je Ford zakon. Jedan šraf. Skinete i ima ovdje jedna žabica, stisne se. To je to, izlazi ceo far i milina za zameniti sijalicu. Posao odrađen za minut.
bez izgrebanih ruku sa zavlačenjem. Jedna od stvari koje obožavam na ovom autu. E sad, evo nas u Sierri, sad ćemo, ključ mi je ostao, čekajte, ključ mi je ostao, samo vidim gdje mi je ključ, u džepu, tako da, da se smestimo, ključ mi je ostao u Sierri, u džepu, ne znam više ni šta pričam, jako je nezgodno ljudi, verujte mi, ovo da snimam i da radim nešto, izgubim se skroz, nebitno. Auto, ajde da probamo da ima šta se dešava. Vidjeli ste opet kleme se samo nakačio. Ajmo, drugi put i da se nadamo da je to. Kad od rezervora se ne podiže, zašto to? Hajde ćemo da probamo. Da. Smo nasuli, pa ima sigurno skoro 10 litara, trebalo bi kazati kad izađe iz crvenog, ne znam zašto je zaglavila. Daj. Evo ga, javlja se. Ajde, javlja se, ajde, samo da je to, samo da ne moramo da skidamo dizne, ajde, javlja se, ajde. Malo da stanem zbog anlasera. Ajmo opet. Javljam se uskoro da probam samo nešto. Ovako stoje stvari. Gorivo ovdje gdje su, vidite ovo zeleno tamo gdje su dizne. Tu kapa polako do dizni dolazi, pritisak ima sad sigurno, znači u problemu su dizne. Same ove džekove mrzi me da čupam, da spajam na sjelicu da vidim da li dobijaju struju, ali 99% dobijaju, tako da su samo one zaglavile. Sad krenem da pospremam stvari i vidim ovo. Vidim ovo. E sad, znači nisam uspio da upalim Sierru
vidjeli ste šta je, kakvo je stanje, šta se dešava. Sierra, inače ako neko hoće da kupe Sierru, evo je na prodaju je, cena je 700 eura, fiksna. Izgubio sam volju za njom. Znači, volju sam izgubio. Auto stoji već 2 godine kod mene, ništa nisam uradio. Da, planiram da se nerviram, neću, volju sam izgubio, tako da idemo dalje sa nečim novim, nečim drugim i to je to što se Sierre tiče. Kad nisam u 2 ove godine ništa uradio, neću ni dalje da razmišljam o tome. Vreme je za nešto novo i drugačije. Tako da, ljudi, vidjeli ste, palio je nisam, pretpostavljam šta je problem, znači ostale su samo te dizne da se skinu, da se očiste, to neću ni da radim. Ako neko hoće da se bakće s tim, eto mu, ako neće, nek stoji i to je to od mene što se Sierre tiče. Hvala vama što ste odgledali klip do kraja, vidjeli ste 2 puta sam probao te neke osnovne stvari, nije htjelo da upale, neće, ne mora, neće da se nerviram oko auta više. Tako da idemo mi dalje sa nekim novim klipovima i nekim novim stvarima. Tako da vidimo se u nekom od narednih klipova. To je to. Hvala što ste odgledali do ovdje klip. Bacite like, bacite neki vaš komentar i mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!